vraćam se u reality da bih imao šta da jedem. Nakon porodične tragedije, Janjuš odlučio da ispuni želju svoje majke. Marko Janjušević Janjuš sinoć je sedeo u studiju te započeo razgovor sa predstavnicima sedme sile o samoubistvu svoga brata Mihajla. "Ti si primjer da čovjek mora da nastavi," pitala Jana. "Težak period za mene i za moju porodicu, ali čovjek mora da nastavi da živi. Ne znam šta da kažem. Pokušaću da se izborim sa svim ovim. Nije lako. To su neke teške stvari, teške teme i teška bol. Tu sam, vratio sam se. Da se borim za sebe. Da sediš kući i udaraš glavom o zid, nemaš nikakve koristi. Ništa ne može da povrati nešto što nema," grcao je Janjuš. "Koliko ti je prijao period koji si bio sa porodicom?" pitala je novinarka. "Ljudi su mi rekli, kada god budeš mogao, vrati se. Niko mi nije rekao da moram danas, sutra ili preko sutra. Ovo je moj posao, ja od ovoga živim. Na pola sam i moja porodica i ja živim od ovoga. Zahvalio bih se svim ljudima. Kad mi napiše nešto, ja mu odgovorim. Onda okače i kažu, evo psuje, a žali. Neću da ih vređam, ne zaslužuju pažnju," rekao je Janjuš. Pored toga što je vidno da je Janjušević fizički utučen, on je i psihički dosta još uvek poljuljan, što je potpuno prirodno i očekivano. Marko je tokom cele emisije plakao, dok se prisjećao, kako kaže, omiljenog brata. A priče su bile kratke jer ih je govorio kroz suze, te nije mogao da završi. "Ja bih se zahvalio svima, nisam mogao da odgovorim svima. Ja se vraćam jer od ovoga živim, da imam da jedem. Ja ću da se trudim neki period dok se adaptiram, ali moja majka će biti bolje ako vidi da se ja smejem. Biće bolje ako vide da sam srećan. Svoju bol ne mogu da iskažem. Muka mi je otkako se to desilo. Ne spavam," govorio je on. "Boriću se koliko mogu, a imam za šta da se borim," rekao je Janjuš kada je stigao u studio te naglasio. "Čelnici ove kuće su mi rekli, vrati se kada budeš mogao. Bio sam sa svojom ćerkom i sa roditeljima. Sa njima mi je bilo koliko toliko lakše. Ali ovo je preteško. Ne vredi da sedim i da lupam glavom o zid. Ne može se ništa vratiti tako. Kao što sam rekao, ovo je moj posao. Kao kada se pevači vrate pevanju, tako se i ja vraćam realitiju. Ja od ovoga živim. Ne dotiču me negativni komentari. Hvala svima koji su mi pružili podršku sve vreme," izgovorio je Marko drhtavim glasom, te sa suzama u očima pomenuo majku. "Mojoj majci će biti mnogo lakše kada vidi da se smejem. Ja sam čovjek koji voli da se šali. Pokušaću da nastavim da se šalim. Uglavnom smo navikli od tebe da nas dovedeš do suza, ali zbog veselih stvari. Zato je većinu nas toliko i potresla ova vest," rekla je voditeljka. "Ja ću se truditi, evo naredni period, dok se adaptiram. Ja bih najradije pevao sada jer mi je muka. Niti spavam, ne drži me mesto. Ljudi ne osjećaju šta ti osjećaš. Ja sednem, pustim jednu pesmu i zaboli me. Sediš sam, razmišljaš i gledaš slike. Najveća žal mi je za tim godinama. Šta je on video za 27 godina? Malo vremena provodim i sa ćerkom zbog ovoga. Nisam proveo ni sa bratom vreme. Bolela me glava taj dan. Popio sam tu tabletu. Čekao sam da počne emisija i došlo je obezbeđenje," rekao je Janjuš. Nakon emisije, Janjuš je ušao u belu kuću.
te učesnicima elite otkrio gde je bio svo ovo vreme. Nije me bilo ovaj period, verujem da ne znate, ali eto reći ću vam. Jedan težak period za mene i za moju porodicu. Izgubio sam mlađeg brata, rođenog, 27 godina. Ne znam šta bih vam rekao, osim pričat ćemo. Nemojte me puno ni zapitkivati, tu sam pa ćemo videti kako i šta dalje. Tu sam da nastavim sa vama. Ne znate šta su problemi dok vam se ne desi ovako nešto. Nažalost, mi se nerviramo oko gluposti. Ni ja ni porodica ga ne možemo vratiti, ali mora da se živi, rekao je Janjuš. Podsjetimo, Janjuš je napustio elitu kada mu je produkcija saopštila da je njegov mlađi brat izvršio samoubistvo, a Aneli Ahmić kao ni ostali učesnici elite nisu mogli ni da naslute šta se dogodilo. 27-godišnji Mihajlo Janjušević je najmlađi rođeni brat Marka Janjuševića Janjuša. Oduzeo je sebi život vešanjem 25. decembra 2023. godine, a sahranjen je 2 dana kasnije u rodnom Prijepolju. Tužna povorka je od porodične kuće tačno u podne tada krenula ka groblju, a Janjuševa majka Desanka i otac Predrag bili su potpuno skrhani bolom. Nakon ulaska u Belu kuću, Janjušu je prišla i Aneli Ahmić da mu pruži podršku. Kada budeš bio spreman, tu sam, rekla je kratko ona. Nakon toga se povukla u svoj krevet, u spavaćoj sobi i zabila glavu u jastuk, pa prolila gorke suze. Sigurno joj uopšte nije bilo prijatno da pogleda Janjuša u oči, sada kada je saznala zbog čega ga nije bilo, a danima je govorila kako neće da ga čeka i da je završila sa njim. Ja sam sinoć rekla da sam ga ostavila, ali to nije istina, rekla pa porekla. Ako je njemu stalo, on će da se pomiri sa mnom nakon svega što sam ja rekla. Za anđela samo mutav može da pomisli da je istina. Ja sam se digla da odgovaram na pitanja. Ivan je skočio. Njega svi moraju da slušaju. Ja imam prebačaje i to je prosto normalno. Ja ne znam gde je on i šta je, govorila je Aneli Ahmić u jednoj od emisija pre 2 dana. Nju i onako već danima povezuju sa različitim muškarcima. Mnogi jedva čekaju da čuju Janjuševo mišljenje o svemu tome i vide da li će njih dvoje nakon svega nastaviti svoju vezu koju su otpočeli nakon nekoliko meseci druženja.